mislim da smo dobro otvorili utakmicu vrlo rano. Mislim da smo imali još par šansi u drugom poluvremenu gde smo sigurno trebali da nalazimo neka bolja rešenja. Ono što mi se malo nije svidelo, to je ta, da kažemo, nonšalancija u ofanzivnoj trećini gde smo lako gubili loptu i stajali smo daleko od igrača. Tako da nam je INT za divno čudo napravio dosta tranzicija, što mi se ne sviđa svakako. Ali dobro, imamo tu par igrača još i pogotovo mlađi koji treba malo da shvate šta je disciplina, šta je odnos igre i sve u svemu sam zadovoljan, ali takođe i drugo poluvreme, malo smo to pričali na poluvremenu. Što se tiče drugog poluvremena i tu smo takođe dali drugi gol, da je sigurno svakako malo bilo lakše. Ali opet smo imali par nekih momenata koji u svakom slučaju treba da ispravljamo, ali šta je tu je, nema veze, pobedi se ne gleda u zube, tri boda, čestitam ekipi IMT-a, mlada, dobra ekipa, brza, hitra, znaju šta hoće na terenu. Mojim igračima svakako na tri boda i ovim divnim navijačima koji su došli danas, bez obzira što je radni dan, da nas podrže, da budu sa nama i ja im od srca čestitam. Dvojica bonusa od prvog minuta i vrlo važan gol Jovana Šljivića na samom startu meča. Pa dobro jeste, da, tako je. Uvek je lepo, danas ste mogli da vidite na terenu dosta mladih igrača i mislim da imamo lepu budućnost. Trebamo nalaziti vremena i prostora za njih. Sigurno to je naš zadatak sa mnom i s mojim stručnim štabom. Ali u svakom slučaju sam zadovoljan. To je jako lepo, pogotovo kad mladi igrač da gol.